za mene ponuda, razumiješ? Mm-hmm. I ovaj, ona to nije želela nikako da se mi razdvojimo na 3 mjeseca, jer ona je smatrala da ćemo tako da se razdvojimo potpuno i da ću ja, ne znam, posle neke svirke da neku nađem, da ovo, da ono, posle nekog vremena da neću moći da budem sam, da neću nju kao čekati, da joj neću biti veran, mislim to ono. Imala te neke trikovi, opet... ako je nikad nisam prevario. Ali vidiš, to je opet njena percepcija. I ovaj, gde sam onda ja rekao, okej, okay, evo, neću otići tamo. I šta se vidi? Šta ćemo da radimo? I onda razmatraš opcije i dođeš do ove opcije ovde, onda odemo na pregovor i meni već tu kreće tenzija ogromna. Jer ja sam počeo u glavi da se vraćam na zadrugu 5. Ja znaš šta sam ovde proživljavao s njom? Znači, to je bilo katastrofa. Od pretrpljenog nasilja od strane nje. Moram da se zaustavim. Vidiš kako je, sad da si ponovo počeo da preživljavaš isto, da ti je telo dalo znak. Da si opet oživeo, jako je važno za osjećaj da znaš. Kada oživljavaš, zašto sam te vratila u recimo taj period gde si ti bio srećan, gde si bio povezan sa prirodom, gde si bio među ljudima koje voli. I vredan. Da oživiš taj osjećaj i da ga možeš nositi sa sobom. Sad kada si rekao ovo, da ti se ponovo vratio taj osjećaj tog straha, nasilja, odbačenost, izdaje, svega, ja nisam pratila uopšte, ne znam čemu pričam. Da. Ali taj osjećaj si ponovo oživeo i sad si ga ponovo dobio. Misliš da sam od prvog dana imao taj osjećaj ovdje i da mi se zato izdešavalo ovo? Da ga nisi ga poslušao. Jer to telo ti, znaš koliko je važno kada počneš da slušaš tvoje telo, šta ti govori? Ti si od tog momenta, kako si rekao, krenuo da imaš tu tenziju. Ti si tu tenziju prenuo i na nju. Samo ti s tebe nisi čuo zašto ti se to dešava. I toliko si ostao u tom osjećaju da si ga sad i privukao i dobio. I to je to. Jako, zašto te ja uvek pitam kako se osjećaš? Gde ti se nalazi taj... Samo da ga lociraš gde je okej okay, i da pitaš tebe zašto mi se to dešava, zašto se ja sad ovako osjećam. Jako je to važno početi da slušaš sebe. Jer si ti od tog straha. Strah je glavno za manifestacije. Ljudi obično je reaguju iz straha i privlače stvari iz straha. Samo da mi se ne desi ovo. Samo da mi se ne ponovi ovo. Samo da ne. Apsolutno za manifestaciju reč ne se ne čuje. Samo da se desi ovo. Samo da dobijem ovo. To što ne želiš, to i dobijem. Jer od straha ti se samo u toj energiji straha da se ne desi, ti to dobijaš. Ja moram da ti sad, ima totalno logike, zato što evo sad ću ti reći, mi pred ulazak ovde, možda si čula juče priču, smo sedeli na pumpi, jedno je bio tu i Mateja. I ovaj, tačno to rekao. Znaš sve. Samo da ne bude u komunikaciji sa njim. Samo da ne. Ja sam odmah Miloša pitala, ja ne mogu da... kako je rekao osjetio da tačno kod njega. Ja sve kažem ti, osti mi, imam intuiciju i osti mi vidim unapred neke stvari. Intuicija, to je ono što ti rekla, to je ta povezana. Ali vidiš ti da ja ne mogu da... A ti ne čuješ sebe. A ja ne čujem sebe. I tačno si već osetio da će ti biti pretnja da će doneti nešto što ti ne želiš. Da, da, da. Da. Pazi, kad sam znao pre ulaska ovde, eto, nije 2 dana, 10 dana pre ulaska je to bilo. Taj prvi osjećaj kad god ti klikne za nešto, odmah znaš da na to treba da obratiš pažnju i da se slušaš. Pa i dobio sam potvrdu odmah drugog dana ovde. Odmah potvrdu sam dobio i rekao sam im prestani da... I zato treba da kažeš hvala ti, zato što ću naredni put, kad mi se to desi, aktivirati ovo okej, sad ću novo da obratim pažnju. Sve je toliko usko povezano i toliko sve ima smisla i logike. Mi je nevjerovatno koliko ljudi žive svoje živote potpuno na autopilotu, onako kako treba. Da, da, da. I onda to nazivaju sudbinom. Zapravo, sami sebi kreiraju sve ono što žele, što ne žele. Na tebi je samo... Sad sam teo da ti kažem. Da li ćeš ti da kreiraš ono što hoćeš ili ćeš raditi onako kako mora i kako treba. Samo je na tebi izbor, a taj izbor pa lobo bilo nisam. Čekaj da te pitam sad nešto. Ti misliš da je dobro ovo što mi se sad dešava? Da. Zaista iskreno to misliš? Moment kada budeš bio zahvalan, hvala ti što su to uradila, da to nisi, ja sam navidila tu. Sad ti ćeš sa ovoga krenuti. Čekaj, iskreno misliš da je trebalo... Da, u životu što mi se dešava sa razlogom,
za naše najveće dobro. U momentu kada se to dešava, često nismo u mogućnosti da sagledamo to sa drugog aspekta, da bi videli šta će nam ovo dobro doneti. Obično se ljudi hvataju zašto se meni ovo dešava, pa zašto meni samo ovo, pa zato što nisi u stanju da vidiš to šta će ti to dobro doneti. Zato sam ti rekla, u svakoj situaciji uvek postoje stvari koje su dobre za nas, ako si u stanju iz toga to da izvučeš. Ako nisi, ti ćeš uvek, ti imaš fokus da gledaš dobre i loše stvari. Ti ako ćeš vidi sad, imaš bebu muvu, imaš bebu pčelu. Dobro. Beba muva, ajde krenu u pčelu. Ona će na betonskoj zgradi... Od pčele? Beba pčela. Dobro. Ona će na betonskoj zgradi da nađe negde između onih cigli, onaj mali cvetić koji nikne. Zato što je fokus na tome što treba da nađe. A na livadi prepunog cveća, beba muva će naći govno. Sad biraj šta si, jesi pčela ili muva, samo je na tebi izbor. To je to. Kako ti gledaš na to? A zahvalnost je ključ svega. Kada postane zahvalan za dobrim i na lošim stvarima, lošim stvarima, koje trenutno ne vidiš, sve je to za tvoje najveće dobro. Sve uživo. 10% je ono što nam se dešava, 90% je kako mi radimo. Ako je tebi fokus, to sam bezbroj puta svedočila o tome. Dešava se situacija gde bih ranije reagovala burno, gde bi mi bilo važno da je teram mak na konac, da isteram svoju pravdu, gde mi je otišla energija, pola dana, nerviranje, trošenje energije, reči, čitav dan mi se vrti ili dani mi se vrte oko te stvari. Do narednog puta kada se desi ta situacija, ja kažem dobro, hvala, okrijem se drugu stranu i se poram i mislio sam. Znaš kako je to drastično razliku napravilo u mom životu? To je jednostavno, ok, to je tvoj. A čekajte, pitam sad, a vidiš, ja... Okej, ne mogu da kažem ja da nju ne volim, brate, sad. Naravno, je to u redu. Znači, to je nemoguće da nestane za dva dana, to je onda bi bilo bolesno. To apsolutno i ne govorimo da emocije postoje i postoje. Nego, pa zato hoću da... I u redu je neki ljudi voleti čitav život, ali voleti i zbog toga baš kakvi su bili. To je ono moment kada sam ti rekla, nakon 3,5-4, sad je 4 godine, gde sam ja prošle godine uspela da izgovorim hvala ti. Ne njemu direktno, sam se ovako indirektno obratila. Hvala mu baš što je bio takav kakav jeste, jer da nije to uradio, da nije bio takav, gde sam ja njemu zamjerala i to, gde sam ja bila povrata, da nije bio takav, ja sad ne bi bilo ovde, ja ne bi bilo ovo što ja sam. I ne bi krenula da radim na tome što mene ispunjava na način na koji bih ja mogla pomoći isto drugim. Da nije bilo njega jednog, hvala mu, beskreno. Samo hoću te pitam nešto, ali opet moram se nadovežem sad na to što ti, ja razumijem što ti kažeš, nego trenutno je meni prisutno, treba će mi vreme sigurno da izbacim to. Znači trenutno mi je prisutno, kažem ti, i to kajanje, i to što vraćam film da sam trebao, mogao i morao drugačije da reagujem, da se ophodim, da Znaš šta, lago bi te kad bi rekao da ne smatram na kraju svega sebe negde krivcem za ovo što mi se dešava. Dobro. I razmišljam sad, zato sam te pitao da li misliš da je ovo dobro što mi se dešava, zato što razmišljam sad, grize me malo to da li bi bilo bolje da sam te neke stvari promenio i da sam zadržao to što volim ili je bolje što sam eto, da kažeš, grešio, kažem ti što sam nekako... Što smatraš da si grešio, radio se onako kako si znao, ti za bolje nisi znao. Da, ali meni... Ti si znao da bi radio. Mnogo sam tenzičan, mnogo sam prošao nekog pakla napolju, za koje će redko ko imati razumevanja ko nije prošao tako nešto. Znači, baš psihičkog maltreta, žešćeg. I onda sam to verovatno negde i prenosio na nju. I čak tu svoju nervozu i ne znam, napetost i sve to. I sve je to uticalo verovatno na naš odnos.
I sad ja razmišljam da sam uspeo to nekako da zadržim za sebe, da ne ispunim ili da ako ispunim već da sutra se iskupim za to nešto. Ja nisam sutra ni okej, uzmem ja, kupim ja njoj i naravno ne gledam ono kad je 8. mart ili 14. februar, nego uzmem, kupim i cveće. No, kad god mi ono zapadne neka cvećara onako lepa za oko kad prolazim negde, kupim i uvek šta voli da popije, da pojede. Uvek sam negde te male stvari, razumeš, činio, ali opet smatram da nisam dovoljno. E, dote. Slađa lepa kobra.